Hello, dobrodošli svi još jedan moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas sam s tim video šta me to nervira kod Sare. Ali kao što znate, Sara je moja starija rođena sestra, također ima svoj YouTube kanal, bit će u opisu ovog videa, tako da ga možete pogledati. Kao i svaka osoba koja ima brata ili sestru, sve nas oni uvek nerviraju, ili bar ponekad. U mom slučaju je to vrlo jedna česta stvar, naravno na kraju se mi i pomirimo i sve, ali u tim nekim trenucima me zaista onako toliko iznervira i toliko poludim od nje. Tako da danas ćete saznati šta me sve to nervira kod Sare i obavezno ostanite sa mnom do kraja ovog videa i uživajte u njemu. Prva stvar koja me nervira kod Sare jeste ujutru kad se probudim, s obzirom da sada kad sam na moru i plaćam svaki drugi dan videa, jedan dan snijem, drugi dan editujem, tako da se budim u 6 ujutru da bih počela da editujem. I Sara nekako, pošto naravno ja upadnem ono malo zvuk onako stišam pošto ona spava, ali leže pored mene u krevetu, kako čuje da sam se ja probudila da editujem, tako iz čista mira kreće ka meni i bukvalno na kraju završimo tako što ona leži preko mene. Sve tako dok ja editujem video, meni vruće, njoj vruće, ne mogu da editujem, znači toliko me to iznervira ujutru. Jo ljudi, ne znam gde sam, ne znam kako se zovem, treba da editujem video, ono fazom koliko je sat je uopšte. 6 ujutru, užas. A toliko mi je vruće, ono šta se lepiš, Saro, za mene i za ime sveta. Jo, Saro, potrasit ćemo obe, ono ne možemo da dišemo, da... Aaaaaa, laptop, ja cijela, Saro! Gdje ješ tu, čemu je problem? Zašto mi se toliko približavaš u toku noći? Pa ne mogu da spavim, šta, tako mi udobnije, bre. Kako ustanem da editujem video, tako mi se ti približavaš. Pa, ja sam ti sestra. Saro, vruće da mi obema. Meni je baš ovako udobno, ništa mi ne fali. Stvarno, nisi normalan, znači toliko me nekad nerviraš, veruj mi da bi te izbacila iz ove sobe. Druga stvar koja me nervira kod Sare jeste nakon tog cijelog editovanja, kad se ona probudi, kad uspe gospođa da ustane iz kreveta, mi odemo na doručak i ona, pošto je toliko lenja osoba, bukvalno pokupi ono sa stola samo ono neki hleb i stavi to u tanjir, i posle kada vidi da sam ja uzela puno stvari, kada već sednemo, ona sve uzima iz mog tanjira. Sara, samo ti je to malo hleba dovoljno za doručak? Da, pa šta, meni to skroz okej, tako idem svaki dan. Lea, šta si ti sve uzela, hoću ja nešto, daj meni. Saro, znala sam, bukvalno sam znala da će do ovoga doći, ne zanima me, neću ništa da ti dam, rekla sam ti, znači ako hoćeš odmah što ti uzmi, brate, šta sam ti dam? Molim te, daj mi bar sir, molim te. Daj, Saro, Saro, me nerviraš, iš evo ti jedan sir. A daj mi Nutellu. Bukvalno nemoj teri, izvoli, drži ovo. Daj. To je sve što ću ti dati, neću ti više apsolutno ništa dati. Sljedeći put stvarno sama više uzimaj za sve. A Lea, jel bi mi dala samo još ovo jajce, molim? Ne, Saro. Pa eto, ti si ga već uzela, češ samo ne pitaš uopšte. Molite, samo još ovo jajce, ništa više, evo samo još ovo. Dobro, uzmi i nosi se stvarno više. Hvala. Još samo ovo, evo. Saro, zašto ne uzmeš sama, pa imaš sve tamo unutra, zašto ne uzmeš sama? Slušaj, Lea, mrzim da živim ujutru, majke mi, evo ne znam kako se zovem, znači pašći mi glava, ovaj tanjer prazni, ovo je mrvice hleba, molite, samo strkati. Bukvalno ne mogu da verujem. Sljedeća stvar koja me užasno nervira kod Sare jeste što kada god je pita me i Saro, sem to da pozajmimo tebe, da probam nešto tvoje, ona mi bukvalno nikada ne dozvolja, uvijek je fazonu, naravno da ne možeš da koristiš moje stvari, a onda posle toga ona mene ni ne pita za dozvolu i uzme 5 mojih stvari i koristi. Ej, Saro, jel smijem da koristim onu tvoju masku za kosu, sad mi je malo mokra kosa, zato sam oprala, a toliko je predobro, baš mi se dopada, s njim morate da probam. Naravno da možeš moje stvari da koristiš, nemoj ti to palo na pamet. Dobro, okej, nema veze, važi, koristit ću svoju. Jao, kako ovo top izgleda za lice, to moram da koristim. To je ledno, ma, kod ima veze. Jao, mislim na vodu, jao, mi isto treba. Jao, vrh, imaj mleko za telo, pa ona je bre sva opremljena. Jao, vidim parfem! To mi reci, bre, sekana, ti imaš sve što meni treba. Saro, to moj parfem! Pa, šta reci? Pa, nima veze što koristiš moje stvari, nije Saro tome, ne sam da je zamorila samo malo maske za kose da uzem, ti mi nisi dala. Pa meni se može. Kako si stavila bezobrazna, koliko me nerviraš? Sljedeća stvar koja me također jako nervira jeste uveče kada napokon legnem da spavam, ono, nakon cijelog dana na plaži i svega, budem umorna i onako spremim se i legnem u krevet i ugasim svetlo i ona ode i upali sva svetla i traži nešto narednih sat vremena. Ah, napokon vreme za spavanje.
Gde je? Gde sam to mogla da ostavim? Bože, znači to sam zakupala negde kao po običaju. Što izgubim sve što mi treba u životu. Eto, eto, pa sam izgubila. Samo od kad bi mogla neko da nađe. Radno sam to zagubila negdje ispod kreveta, više mi nije ošto jasno. Čekaj, gledaj, što sam baš da tu legla? Ajde, potraži nešto, bre. Sara, brate, zašto si popalila sva svetla? Lebre, traži nešto, pusti me. Gde se pomeri samo malo? Samo da pomeri, nikom tvoj jastuka. Ne mogu da nađem Lela. 2000 years later. Sara, da li ti zaista i dalje tražiš? Pa daj, molim te, ugasi svetlo. Lea, skim mi se s kišme traži, moram da nađem to što mi treba, ćao! Ali neki od nas pokušavaju da spavaju, nisi fair! Smaračice, izgubila sam nešto, tražim, pusti me bre! Sljedeća stvar jeste da Sara, za razliku od mene, uvek edituje videe noću. I ona kada uzme laptop i kad počne da edituje, prvo, toliko glasno edituje, znači samo što ne upali laptop na neki zvučnik i ono da je ceo hotel čuje, drugo što... Toliko joj se spava i toliko ono pokolo ne vidi noći kada edituje video da i sve vreme laptop pada na mene. Sara, jel sad vreme za editovanje videa u ove kasne sate? Da li si stvarno normalna, brate? Želim se da vam dati, imam još jedan ja. Sve rekao što će se moj kanal... Oči ne čudiš na ovog editor? Oči čudiš? Sara, si malo to glasnije pustiš, brate. U vremenu po tvojeg... Ti možete meni što se to izađe video, ne kapira da stvarno. Dobro, edito i čudi. Ne mogu dve stvari da ubacimo video dok... Znamo će vrlo se nešto da čina. Dobro, čuti, evi. Uspuno nam prenesi neku pametnu porukicu, što mene pa zanimljiv, peći iz njegove nešto naučite, što ja jako volim i što drago. Tako da ja sam vas pitala da li želite da napravim storytelling o tome kako sam otišla i propuštila. Izvinite, Saro, kupi mi laptopom. Nisam htjela, samo mi to malo ispalo. Kroz se to i dala nekoliko savjeta. Saro! Pa da li se meće da mi laptop 10 minuta već na glavi? Šta je ti opet? Na plaži koja je toliko iritantna kod nje jeste što, na primjer, ja sedimo na plaži na ležaljkama i sada malo dalje je jedan kafić bar i ja uvek kada idem da kupim sebi nešto i pitam sve njih, mamu i tatu Saru, da li oni žele nešto. I mama i tata uvek kažu šta žele i ja tu uvek idem i kupim im, a Sara je uvek u fazonu, ne treba mi ništa, smaraš, idi i ostaj me na miru, a posle kada ja dođem uvek uzme ono što sam ja kupila. Tako da kada bolje razmislim, sve se sad odi na to da Sara sve krade od mene. Ej, mama, pre pola sata si mi tražila kafu, jel hoćeš samo kafu ili hoćeš nešto? Ljubavi, kupi mi kafu i vidi ili ima šveps, onaj lemon. Znači, kafa i šveps. Aha. Dobro, tata šta hoće, pošto je sad u vodi pa ne mogu da pitam. Tati kupi vodu. Dobro, znači kafa, šveps, voda. I to je to za nas. Dobro, a ti, Saro? Neću ništa, jele. Znači, sigura si da nećeš ništa? Ne, Saro, neću ništa, najzbiljnije ti kažem. Dobro, ako si sigurna, okej, ali ja neću poslijeti, znači samo sad idem, to da znaš. Ne smrej bre, Lea, ako sam ti rekla da neću ništa, da neću ništa. Ali nemoj slučajno da si uzela nešto moje što ja sad uzmem za sebe, znači slučajno nemoj to da ti palo na pamet. Lea, kad sam ja uzela nešto tebe, aj stvarno sad ne lupi gluposti, nikad ništa ne uzmem od tebe, ništa tvoje, aj više ne smrej. Mama, evo kupila sam sve što ste i ti i tata hteli. Hvala, ljubavi moje. Lea, jel mogu ja malo tvog čipsa da podelimo? Saro, pa jesi rekla da nećeš ništa, brate, ja sam te 255 puta pitala da li hoćeš nešto, znači neću da ti dam moj čip. Saro, nisi fair, brate, uopšte nije okej, idem tamo po suncu, hodem ono 50 metara da bi mi ti na kraju rekla da hoćeš moj čips, ali toliko sam te puta pitala. Ajde, Lea, molim te, ba baš mi se jede, što si takva, mi sve delimo, ja bih s tobom podelila, pa šta ako ti nisam tražila odmah? Ma dobro, bre, evo ti, ajde, znači, nosi se. Hvala ti. Naravno, kako je Sara lenja i zaboravna, kada dođemo na plažu, skapira da nije ponela uopšte svoju kremu za sunčanje i onda krade stvari od mene. Joj, izgorela sam sva, moram da se namažem, nađem neku kremu. Kao po običaju, nisam ponela kremu, naravno, baš čudno za mene. Jao, bre, morat ću opet od ove lede pozajemljam stvarno. Moram nje pnjeno da uzem, stvarno ne mogu ovako, izgorat ću kao stoka. Jao, moram da uzem ovaj lame pekmez, da će ni primetiti 100%, namazat ću se s njim. Boli me uvo, onako mi nikad ništa ne daje svoje, mogu ja da pozajemljam kad ja hoću, tako mi je sestra. E, napokon i ja malo da se osunčam, moj pekmezić lepi. Šta? Zašto je prazan? Kako je jedan prazan? Kako ništa nije ostalo u njemu? Kako mi je koristila? Mama, jesi mi ti koristila pekmez? Ja, jo.
Ko je onda koristio? Sigurno tata? Yeah. Ja ne mogu da verujem. Pukulno ne mogu da verujem da mi je opet koristila moje stvari. Kupim čips, nijem čips. Kupim pekmez, nijem pekmez. Pa da li... Ja od ove stvari, znači ja, ovo je strašno. Ne zanima me što imam 18 godina, čim se vratim u Beograd, ja se selim i više ne letim sa vama, vi letujte sa njom ako želite. Uvek, uvek, ali uvek me na plaži maltretira da je slikam i uvek je fuzono, ajde da me slikaš, ajde da me slikaš, ajde, ajde, ajde. I ja kao super i slikam je, još se potvrdim, kažem joj, pomeri ruku levo, pomeri ovo desno, nasmij se kako će lepše ispasti na kameri. Ja sam uvijek upoznala njoj, jej, bit će zadovoljna, predivne su slike. I ona uvek kuka kako joj se ništa ne dopada i kako ja nemam pojma da slikam. Malo levu ruku gore, gore, gore. Još malo gore, još malo gore. E, to, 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 desnu ruku, malo udesno iza sebe, iza sebe, iza, iza. E, to, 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 i malo blagi osmeh, ma, da se zubi vide, to, to. Sad kako hvati naočar, hvati naočar da su... Jao, ribo, stvarno, znaš koliko su ti lepe slike, znači da čekam da ih pogledaš. Ja mogu da čekam! E, jel vidiš, znači, ovu, ja sad ne znam koja ti je lepa. Ma šta ali je to, su, bre? Ali su lepe, pogledaj što sam ti lepo slikala. Lea! Sad tek vidim koliko je zapravo lepa, mislila sam tamo da je lepa, sad mi je prelepa. Šta fali? Lea, ove slike su toliko očajne da ja zaista, ti sad miš da ovo lepo. A šta ti se ne pa dopada? Pa jesi mogla da me napraviš debljom, bre. Stvarno, ja sam da mišla da budu što lepše. Ti ovo iščisti ljubomora radiš. E, stvarno, znaš šta? Ti nikad nisi zadovoljna. Nekako godim da stigam da mi ne odgovorim. Slikaš me čupa u debelu. Ma boli me uvo, slikaj se, slikaj se sama, ne, selfie, vrati mi telefon. Da se sama slika, bre, bilo bi bolje. I to je bilo sve što tiče ovog videa, ljubim vas sve puno, nadam se da ste uživali u njemu. Obavezno lajkujte, subscribeujte se na moj kanal, pišite u komentarima što biste još voljeli da vam snimam, dajte mi neke ideje, teme, predloge, molim vas. I pišite mi ukoliko želite da Zara još učestvuje u mojim videima. Ljubim vas i vidimo se u sljedećem videu, ćao!